Sam nemam nikoga. Dobro, život je težak. Samoća je, kažu, A dobro, teška. teška sam oto. Eto, Sedam hvala. godina već kako ste sami. Ja. Da sam znao Ma da. da ću za dobro živit, oženio se odmah. Odmah posle žene smrti. E, slušaj, žena nije sala. Svaka čast, nije džaba Bog ostavio ženu, a naj za čovjeku. Žena je pokrovitelj svega. Svaka čast mami i babi i djetu. Ja sad sam spremam. Jedino što se ne sekiram, to mi je najbolje. Sekirancija ubiti. U Jastrepcu kod Zence nije bilo teško naći sagovornike, koliko je bilo zanimljivo i iznenađujuće kada sam upoznao moje današnje domaćine i rođake Mehiće. Hanuma Safeta i njen suprug me svratiše na Sok, a tamo pronađoh njihovog rođaka Huseina, koji je i bio dio njihove ideje za snimanje priče. Naime, kako ćemo saznati, Husein iz Jastrepca je odlučio stati pred naše kamere i javno se obratiti našim gledaocima i kazati kako je njemu samoća dosadila. Nama ovo ne bi bio prvi sagovornik koji želi da se skrasi uz pomoć naših gledalaca, stoga sam i odlučio da mu ne uskratim to zadovoljstvo, već evo da vama približim zanimljivog, raspoloženog, pa da i citiram samog Huseina, zdravog, jakog, sa odličnom penzijom djeda od 80 godina koji želi opet da se ženi. Ajde Bujro. E, salam ali. Aleikum salam. Kako ste? Dobre, a vi? Maša. Bujro. Ćemo malo svjetla? Može. Da malo progledamo. Da, ja, dobro. Momci, salam alik. Ja sam Šadi. Sinan Merić. Sinan? Merić. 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 Ah, Mehić. Merić. Pa to je... Mehić i oba dva. Ja, to je poput ovog najstarijeg u selu Mustafe, jel? Ja, i on je Mehić. Ja sam Husein Mehić. Husein Mehić. Husein Mehić. A gdje je ovdje Hanuma? Evo Hanume. Bujrum, hoćete li s nama? Ovaj, gdje ćete vi? Evo na taburu ću ja. Kako se vi zovete? Dobro je. Kako? Safeta. Safeta? Jes. Vi ste Sinanova yes. supruga? Jesam. Pretpostavljam, evo, hajde kopij da... Ništa, ja sam bio u komšiluku, ovdje, moram reći ovako, Mustafa jest najstariji u selu. Jeste. Evo ja sam bio ovdje kod najstarijeg u vašem šoru. Da, ovaj Himzo Stupar. Himzo Stupar. Jeste najstariji. Da, Himzo Stupar ovdje u ovom... Među starijima. Među starijima. Pa znate kako obično u selima imaju ni zaseoci. Da. Pa sad ne znam, je ovdje ima neki naziv. Nema, u nas je čitavo kupno sa selo Jastrebac koji je vezano... Nema ono podjele. Nema podjele, ovdje je sve jedno. Kaže tu Stupari, Mehići... Dobro, znači mene imaju svoje, znaš, ali tu je sve isto. Recimo, ima, najviše Mehića ima. Najviše? Najviše Mehića, pa je onda Kruška, pa Stupar, tako. Da. Znaš kako se zove ovo sve skupa? Doglovi. Doglovi? Doglodi. Doglodi? Ja. Dobro. I sa svakom selo ima zastav svoj. Šarići, Vukovići, Jastrebac. Aha. Znaš. To je znači to? Ja, to je to. Samo su razlike u veličinama, evo koliko sam čuo. Jeste. Hajde da nam vas ovog, gde vi? Dobro, dobro, evo. Gde? Hanuma prava, Hanuma, da ugosti i kaže. Prava je, Hanuma. Ja, ja. Maša. Ja sam došao ovdje kom šilu, nema. Ona je tamo kuća, ne moramo mi tamo ići u meni. Ja sam sam, nemam nikoga. Žena umrla. Žao mi. Dva puta se ženio. Žena mi je umrla, sada ima 7 godina. Da sam znao da ću dobro živjeti, ženio se odmah. Da ste znali da ćete vi ostati evo i 7 godina, evo kasnije. Jeste. A koliko imate godina? Ima sad 80-a. Mašala. Dobro se drži. Dobro se drži. Pa, drži se. Pa koliko vama? Ja imam, mene je sad 53. sam ja 70-a godina. Pa vidite, nemojte mi zamijeti, izgleda mi mlađe mi izgleda. On popija nova džuma, teferiši, sve živo nuda. Pa nema vašira, Purećiću, makaj, umaju, nema ti nije.
čuješ. Ne, stvarno, svako petka u Zenicu ide na gumpu. Opa! Ja sam na Zenicu na gumpu. Stvarno je zato ekstra, nema gola. Evo sad smo dobili ove karte. Godišnje koje imamo pravo, 100 maraka je karta godišnja nama. Prevoz? Prevoz putnika, ja. Godišnja, godišnja. Godišnja, jesu. Da, da, da. Da mogu ja proći? Pa možete, evo Bujrum, evo nemojte se ometati. Nemojte, pa evo snimimo malo, pa i ovo... Nek ona tamo to, ovo, ne mora tu da kod nas. Ovo ima ovako, ali neka nemojte tako, što, ovo je kod nas. Čuješ, gostoprimstvo, znači ono kaže bosansko. Zaboravio sam time. Šadi. Šadi, slušaj. Jeste. Ja zada sve kak sam malan bio u školu, pošao ovdje, sve znam. Šta se dešava? Pa ne sumnjam, s obzirom, eto ima što se kaže. Tu, pa vidite, očuvali ste se, a sad ne znam. Čuvao sam se dobro. Jeste u penziji? Pa evo, 24 godine. Pa, mislim, ja bi ovako, kad vidim čovjeka da tako lijepo izgleda, bi rekao, nije radio u životu nikad. Željezari radio. A vidi u željezari čovjek radio. I to radi. Opasan posao bio u željezari. Eto vidim. Pa sve višću komšati, nisam radio ništa. A radio sam ovdje poljoprivredu. Babo je bio bogat. Valja raditi samo toliko zemlju. Prije nijeko sad. Prije se kosilo, vrhlo se, sijalo se sve, švenica, zovka, kurzi, sve se sijalo i radilo se. I evo mene opet, hvala. A ne sikiram se. Sikiram se mnogo znači. Ne sikiram se znači. A vidi, opet mene si nasikrio malo. Vi mi nešto žalam, prije kažeš, ženio sam se dva puta, ode mi žena priselila, yes, pretpostavljam, yes. Ja. A prva je, vratio sam sa njom. Dobro. Ima još jedne svatove, ako bude na ahiret. Ovo, kona je, kona je malo. Nadal ćeš liti, on je u grabljama, gdje si ti imao u grabljama onu ženu staru. Da. Ja sam... Onda je u ženjem ima, žena moja onda u zato. Onda je u mene žela, dobra žela. Grabio. Grabio. Ima u onoj odali. Ja te gledao, onaj mladi što bi došao. Pošto bi ja tu želio da kasnije televizija. A bio sam ja svugdje, bio sam i u Orahovici, tamo bio sam. Na Željeznom polju bio više puta. Željeznom polju. Ovo je Orahovici i ona. Tako, eto bio sam. Nemam ja tata brade, ja imam umre. Moja TV. Nije, umre total. Ja ne, još ne prenosi. Ja ne prenosi, ali neće lopavi majke. Znaju šta se gleda, ove. Ovo je kritika, ovo ćemo kao kritiku, nije ništa loše. Ja sam tamo, ja imam ispostavu ženci. Kao sam daj da mi uvedu mi to, neću. A neće. A da mi reci šedi jedna priča da ti znaš što on radi samo svoje posle isto žena. On zna sebi ranu metat isto da je žena. 12 godina ja spremam. Sve ranu meči isto. Ne smije se govoriti oba dva zajedno, jedan pa drugi. Aha. Ja sam bio pošao. Kultura je to tako. Šta ti može kafa? Nemojte, pio sam. Hvala, suvog će mi god, moram priznati, ožednio sam, a pio sam. 12 godina, 6 godina je žena ležala, možda na dva uzale. Da. Sve sam radio, sve oko nje, i spremao, i čistio, i sve radio. E sad kad je žena, ona 7 godina, a 13. Da. Spremam sve, znam koju žensko radio. Vidi, nemoj mi šta zamjeriti, ja sad ovako kad prenesem priču, kako sad ne mogu ja reći, neću ja ništa drugo, ja ću pokazati ili prenijete ovo što se mi kazao. Da, tako je, tako. A skoro sam tako snimio priču, pa jedan čovjek hoće da se ženi, jedan Ismet, znači iz Tareva, selo Tarevo, tamo kod Kladnja. Pa nemoj da me shvatiš pogrešno da nećemo i tebi naći kakve mušterije, pa... Nemoj da se onda naljutiš posle na mene ako bude... Ja. Čuješ, ja sam takav čovjek, neće drugi. E, znači, odmah da te upozorim, znači, ja prenesem priču kako mi pričaš, ako me bude ko nazvao, tražio broj, ja onda moram... Sam boš kaz... Znači, da... Znaš šta ti hoću reći, znači, ispašću ko provodađija. Tako je. Nisam planirao, evo, ako hoćemo, ako ti dozvoliš, onda ću ja... Ja ću onda dijeliti i broj ako narod pita. Ja, dožava da ti što možeš, to evo onda, nismo išli u tom smjeru, nismo to planirali, evo kad je tako krenulo. Čuješ, jer... ja bi oženio ženu koja nema pensije, da joj ostane moja pensija. I šta bi se uženio? Vidi, nemoj mi govoriti kolika je pensija, ali znaš kako ću pitat, jel se može živjeti od pensije? Ne može bolje.
Znači, dobra je penzija. Dobra penzija. E, to, ne moramo detalje. To je tako, nećemo, ja nećemo ono baš. Ja, ima narod se pati, pa da nikome ne pokvarimo. Čuješ, ja sam probao jednu njivu, mora biti par. I tebi i njoj. Neki dan prodao njivu. Dobro, da. Para dovoljno. Para dovoljno. Samo žena. Samo lijepe su godine, moram priznati, jesam, 80-te, jesam, ja sam pozitivno iznenađen, nije ovo ništa, znači, jer, evo, sjedi čovjek, je 10 godina mlađi, znači, dođe, 10 godina mlađi, evo, ako nemam ja šta da govorim, sigurno, kad dobro drži, vidi, lijepo izgleda, znači, ja neću reći, čovjek izgleda lošije, ali izgledaš, ti si malo druga, kaže, tako je. On ima liniju, dobar. E, to. Nemaš kad toliko godine. Stas, linija, visina. Dobro, eto, 90 kila u njima. Snaga, bro, imaš. Tamam, i visoki je. I dobra penzija. Sve je dobro. Sad je dobro, da je dobro. Ima kućete dobro, ne mere bolju. Nije, ozbiljno. Vidi, stvarno, ja sam ušao ovdje, evo kod porodice, evo, ja pođu reći porodice Mejić, ali evo, svi ste, znači, svi ste isto prezime. Ja sam došao na tu jednu priču, porodičnu, životnu, nisam ja znao da će ići u ovom smjeru, ali stvarno, evo sad kad smo već došli do te mjere, rekao... Tako, tako. Tako, tako, hvala, hvala, hvala. Vidi, stvarno, evo, malo, eto, čovjek se... Tako kroz priču malo i opusti, pa i svašta rekni. I zaveseli se svašta ima. Mene ja sam snimao u Srbiji. Snimao ovdje celu pohode. Mene snimao. Kad je emisija pravljena, jel? Emisija pravljena, ja. Bio su ovdje u Jastrebicu. Ja sam ovdje sam snimio ja i taj tamo učinu. Ja vas napuštam, ja imam poziv. Pa za žensko si, jel? Jes, Boga. Evo ovo ispade stvarno, nemojte mi šta hatert. Nije ispade muško. Da vratim vam opet ako budu. Hoću. Evo, meni se je pravo svidlo ovdje stvarno. I onda narod su sretu. Evo, ja se nisam bio ni parkirao i... Ja. Već, što se kaže, dogovoreno sve. Ovo mi je familija, zato što svar... ova žena. A rodbin, jel, šta? Rodbina, da, aha, ja. Dobro. Vidio se ona drži koji ja, jel. Pa krv nije voda. Da, kaže. E, rekao ste, snimali ste nešto? Snimao sam ja sam bio prio čoban, čuo. Aha, evo ću malo i ovdje sjesti, da se primakne malo. I u Srbiji sam bio, snimalo je tam Zagrebačka televizija. Da. Ja pomalo sam, ono, kom ide, ono, Vučak, Hamal, ja gledam šta ću. Ovdje čovjeka priča slobodno, ono, prije, možda ti ne znaš, mlac. Prije bila emisija za poljoprivrednike snimala. Znanje i manje. E, tako. Jaj, kako mlad, ba, tako. Nego se ja dobro držim. E, znanje i manje, kaže, sobano priča, jer smo došli u Zagrebu, televizija, ne imala kada nigdje. Evo nas sada. Kada je to bilo, znam, možeš se sjetiti koje godine? Ima, Boga mi... 40-50 godina, ali? Ima 40 godina. 40, sigurno. Ima 40. Ima. Ima više. Znači kako je znanje i manje. 80-ih godina sam ja to gledao. Tako je, znači, to je da. To snimao sam kod Županje. Ja, do Posavina, Hrvatska. Ja, Posavina, ja. I tako ona snimio, ovdje selo povode snimao, u moje tamo kuće. Tako. Znači, imate iskustva i sa kamerom i sa... Ma se ne, mene nije stidno, imam iskustva toga. Jo, znate ovako nekoga još da se ono snimao, jeste upoznali koga u životu ovako? Eto, tu je Orahovica, tamo ja sam Brajkonog snimao. Da, Brajko, čuješ. Ja sam snimao film sa Brajkom, sa jednom je, sa Hajrijom. Ozbiljno? Boga mi, ja. I toga Mirca što je umro. Ja Rahmeta Tutmić. Rahmeta Tutmić. Pa ja snimao. Znači, vi ste tamo imali... Ja sam isto bio tu. Hajrija... Kaže, mene Hajrija, Sejna, kada ti si... Ona je treba mlađa žena, ja sam stala ko ništa, da te bi pitao. Ni pitao, da li bi ja tebe užel, ti meni. Tako snimali, baš dan snimali se, baš dan, čitav dan. Da, Boga mi. Ona sam ošao u bolnicu, dolazi su u Vukoće ovdje snimati. I zovu mene, rekao je mene u bolnicu. Ja ne mogu, ona je, rekao sam, ne mogu. I tako je to radiš. Još bilo što ozbiljno? A to kad ste bio u bolnici, je bilo što ozbiljno? Rajko bio, ozbiljno bio, ozbiljno. Ja sam gor, nije,
nisam mogao disat. Kaže, sve se sabrao, doktor i sestra, sve ovako, daj, doktorica, molim te, nek' da umre. To je prije korone, jel? Prije korone, malo. Daj, doktorice, molim te, injekciju, sam da umre. Toliko muke bilo? Toliko muke, ne može se drugo, to da gore, što ne može bilo. Ja sam u komu pao. Ja nisam ni znao, što sam prenao, ja sam bio na intenzivu. Znači, da se umire. Jesu utvrdili šta je? Pa, ne možem disat. Asma, brojite se. Da. I ja sam ustao, stura, ja stojim u krevet, ustoja. U doktorica mi kaže, mo sjedi, lezi, kaže, nema kože. Ja sam dobar, odmah dobar. I odmah ona mene na odjel gore. I ona odjel, dobar ja odmah. Znači, nazad si intenzivni. Nazad. Niste išli naprijed. Nije, ja. Kaže, doktorica, okupaj ga, obriga i rekao, mogu ja sad, ne, to je zakon taki. Nek ti možeš, imao mi ljude koji to radi. Da. I tako sam ja od mene kupao se obrži, ja na ovdje. Glavno, dobre iskustva imate. Dobro, ne može bolje. Ne može se požaliti. A bilo sam ja u bolnici 5-6 puta. Pa svi smo mi u životu. A ja. Svi smo mi u životu, ja. Ja to čas sam dobar, hvala Bogu. A smijem li pitati jedno pitanje stvarno, kroz, eto, spomenuli ste te žene, brakove, ja, ali djecu nemate, jel? Imam jednu čerku. Dobro. On je u Šariću uzao. Imao sam dvoje muških djeca, oba mali umrli. Ovo je žao mi je. To sa prvom ženom, jel? Sa drugom. Sa drugom, prvom. Sa prvom nisam nimao. Da. Bila mlada, otišao. Ja. On je on drugo bio sa njom, da. Prva žena. Nemoj zamjeriti, ja ovako pitam. Ne, ja vas poštujem. Pitati što hoćete, ja te zamjerim. Prva žena mlada bila. Došla je za mnije, ona 15 godina. Skroz mlada bila. Djete. A to je bila razbijena jedna gara. Nije me mogla vjerovati, bila ljubomorna. Ja odem u džamiju da opastiš. Ona kaže, ja dođem, kaže, ti si kurva da opastiš. Ti što što radi? Pa nije sa ženom. Ljubomorna. Ljubomorna je najopasnija. Najopasnija, je li? Najopasnija. Ženska ljubomorna? Ja, ženska. Pa ženska je dok ona meni daš. Ja. Dobro je. Htio sam vidim kako ćete vi to reći. Možda ima. Reka, ono, ima je muške ljubom. Ima sigurno, ja znam to sve. Ima. Sad djeca ali, priča, ja priča. I djeca mala bila, ona umrše dvoje muške. Žao mi, žao mi. Žao ima šta će se Bog je tako tijelo. I sad se čerka rodi, ta treća i... Kaže, meni jedna Savka u bolnici kaže, ovo će ostati živo. Ja još sveć pričao kako je. Amin. Kaže, ovo će ostati živo. Ta stvarno. Dobro je sad, eto, hvala Bogu. Sam sad, ne imam nikoga. Dobro, život je teško. Samoća je, kažu, teška. Teška samoća. Eto, 7 godina već kako ste sami. Ja. Da sam znao. Ma da? Da ću sam dobro živit. Oženio se odmah. Odmah posle ženi smrti. Ja sad sam sam spremam. Jedino što se sekira, to mi je najbolje. Se Firancija ubiti. I eto ja sad spremam šansa. Ovo znam suku da... Nema. Dok ja ne čujem od traktora, neće ni ovo, znaš. Čuvaj, dobro što je ovo znači. I hodam čaše svaku petka i idem na džubu. Kako kaže rođak vaš, znači obilazite sve. Sve obilazi. Pijace, vašari, sajbovi. Vašari, bio sam u Puraću na vašari, bio sam u Gračanici. A jeste li kao u Srebreniku bio? Nije. Nisam. Aj, to nije znam. Pa to je šteta, nije. To je vaša. Bude vaš u Srebreniku. Svaki septembar, kiseljaci je ovo već 200 godina. Ja nisam znao, Bogom. Dobro, ja sam sad malo pretjerao, ali najstariji ljudi pamte da je to postojalo. Ja, kad su oni djeca bile. Znači, ja. To je tradicija. Malo nam je dalje, pa mi nismo slabo išli. Pa vjer, vidite, ako ste već bili u Gračanici, ja. To je samo još 15 minuta vožnje. Znam ja to, pa Puraće će dalje bila, znam ja. Ma nije dalje, nije dalje. Nije. Srebrenik je dalje. 15 minuta od Puračića. Ja. 15 minuta. Ja. Gdje uzis, preću dole.
Pa odete prema Gračanci u Srbiji. Prema Gromolju, Gračanci, ja najpriš. A kad idete vi... Ima Brešnjeća jedna. A vi kad idete od Doboja? Ja. Znači, u Gračancu kad uđete? Jes. Skrenete u Srebrenik, dođete isto koji u Puračić? Jes. Isto je daleko, od Gračance do Srebrenika, od Gračance do Puračića. Išli smo sere na novu džume, ono, bile su bije nove džume dole iza Gračne, ovaj iza Srebrenika. Ođe smo na to Srebreniku bile. Eto. Prošli grad, prošli pa znači, jeste prolazili. Kao što čuvali ste, bili ste ovčare, ste išli po Jugoslaviji. Preko Majevića, preko... Pa sve, nema ti nisu. Pa onda ste bili na našem području, sigurno. Ja sam sigurno. Ja smo bili. Da. Ja sam čuvao. Vaša morate ovaj septembar doći. I da dođete. Pa da se nađemo. Tako. Imao se da ti bio dozvol. Ja sam iz Srebrenika. Srebrenika. A vi kad dođete, ja napravim naslov najstariji gost. Ja. Znači koji nije iz Srebrenika. Imao mi naših djedova koji dolaze u Srebrenika. Normalno, ja. Ali nema puno iz drugih gradova da dođu tako s vaših godinama. Imam ja rodišću Šarića koja je u Srebreniku zatano. A to? Čovjek koji je umro i sam. Imate gdje i kahu popit. Yes. Ako mene ne bude, ima. A popit ćemo kahu i samo. Ma nema, ima kafana. Ima. Nađe se. Toga ne fali. Nađe se, ne nema problema. Gdje god sam došao na Torenje, ma ima svega, nema to ne. Ništa, meni je drago, evo što sam upoznao takve ljude, evo i... Da. Ako vi imate još nešto, slobodno, ja, Bujrum. Ti ako imaš još. Još ako imate što za reći. Da rekneš, da te još muči nešto. Ako sam ne muči me ništa, ja sam dobro. Dobro, ne govorimo bolesti da te muči, nego da ovako neka prirodna situacija gdje bi mogao nešto da kažeš da si stvarno sabivan, sve mu, znaš tome. Ja sam sad za sad dobar. Pa nije niko rekao ništa. Znam da si rekao to sve, da ti je potrebno žensko. Ti kad ti rekao da... Evo, šta vi mislite? Evo, imate suprugu. Da. Imate djece? Da. Unučad možda, da, evo. Ima, da. Evo, šta vi mislite za svog rođaka? Evo, vi ste mlađi 10 godina. Meni desu je kao da stvarno njemu treba žena. Ja ne mogu da vjerujem. Ja odem tamo njemu, on je sam, pa više puta odem njemu, pa... Jedni razgovaramo, ali više ga puta nešto to ko muči, ko žena, ko bi imao volju, taj ja znam. Ali mu godine ne dokazuju, ali po njegovom priči da on još se osjećaj ima. E, to, shvatio to, sam ja. To, nekini osjećaj ima taj. Shvatio sam kao da ga je stid što ima te godine. Tako je nešto. Šta će narod reći? Tako je. A on je prirodno smot ovaj time dostojan da bi on to stvarno imao želio. Ja kažem da bi bilo, ne bi bilo zgore, kad bi tijelo, da pokušaj, to nije to zgore, da dade nekom penziju makar je, da ne popade džaban je. Ja bi imao volju, ja sam mogu još ženiti, ali u mene ti znaš djeca, ona ne vole da se babo ženi. Istina, zato sam te pitao za djecu, zato sam te pitao za djecu. Imam čerku, jedno nije bilo dovoljno. Zato se niste uženio. Da. A da se znao za ovo, oženio se. Neke sto čerke i sto sinova, kad ne bi branio, ja se uženio. Ti živiš sa svojim čovjekom, a mene sa sve, da ja sam živim. Razumijem šta govorite, razumijem šta hoćete reći. Zato sam ja pitao, vidite, i onaj ko bi se zainteresuo, volio bi da zna. Da bi imao ja, tako je, tako. Pa ja, da ima, da ne bude, da se iznenadi, jel? E, slušaj, žena nije šala. Svaka čast, nije džaba Bog ostavio ženu, ona je čovjeku. Žena je pokrovica svega. Svaka čast mami i babi i djetu. Danas su djeca nikakva. Nikakva. Ima ljudi, ima sinova, 2, 3, sina, 5, 6 i čera, opet sam ostaje, sve ode. Onda meni kažu, nemoj nimalo žaliti što nemaš, i mi ne imamo. Imali smo, ali ne imamo. Sve ode. Oženi se, on kaže, babo, ja ode. Neće mlada, sve kre. A ja to kažem, ću mene čerka, nije bila udovoljna, ali pokajao sam se. Razmi se.
Momci, hvala na razgovor. Nemojte. Ja moram reći, momci, kad mi izgledate tako lijepo i... Pa ne, zategnuta lica i... Hvala, vidite da ste... Imate više kose, ne, imate više kose nego ja i tako. Nemam ja nikako. A dobro, ne vidi se. Ne vidi se, ja. Obrijano. Ma ja. Hajde, eto, lako. Nemojte mi šta hatet. Nema. Sve moguće. Također. Hvala vam. Hvala kad ste dolazili obići nas. Da si nas našao u kraju zabaviti. Hoćemo mi prošetati do Mustafe? Hoćemo prošetati. Najstariji u selu, u Jastrevcu. Ajde, popijte sokova pa prošetati. Jel najstariji? Jel najstariji. Najstariji. Ma imam priča, se imam dobre priče, imam starina dobre. Ništa, eto, idemo ako Bog daje. Malo se osvježimo, jel? Ja, popijem. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.